あれやな、あれどうしたん、あれどうしたん、モラもデイデモラのマッサージュ、あれ3:15 マリアナ、はい、ねえ、ねえ、どうしたらマキ、どうしたらマリアナ、あ、でマリアナ、でよな。Zovi je. Zovi je. Reci joj da kasni. Maki, kasniš, Marijana. To nam je i Sandrica. 9. mjesec. Čekamo da se porodi. Bebu ćemo, da očekujemo svaki dan da nam stigne. Stomak. Mini. Mini. Idite. Samo stanica mi zacla. Naša lepa trudnica. Ne, ne vidi se ništa. Maki. Dođi, Maki. Ajde, kasnimo. Kako da si rekla u 6 da idemo? Nije, rekla sam u 4, sam zakazala. Aj, jedi. Da, makica, ne cucani, sta. Šta? Nisu. Ma nisu oprane, nego se ovo nije moglo oprati. Da. Debela. Šta je, drugarice, hladno, a? Da ti vidim frizuricu. Uuu, što si slatka. Merlin. Idemo sad da večeramo. Nismo jele cijeli dan, ništa. Da, idemo u Botegu. Nekim pregovorima, šatra. Šta si uradila? U nekim si kao pregovorima poslovnim. Da, poslovnim. Dugarice, dugarice. Jutro posle. Nismo vam snimali, ali sinoć je bila ludnica. Ti imamo sebe kako izgleda, što moraš mene? Tebe volim da snimam najviše na svijetu.